Posle ovogodišnjeg sajma automobila u Beogradu, gde smo uspeli da obezbedimo samo 2 eksponata modela Fiat Bravo, sada kada u našoj ponudi imamo na raspolaganju sve motore i nivoe opreme modela Fiat Bravo, upriličili smo i mislili smo da je pravi moment i pravi trenutak za zvaničnu promociju. Novi Fiat Bravo sledi pozitivan trend Fijata. Posle Grande Punta koji je izuzetan uspeh postigao, novi Fiat Bravo je, da kako kažem, nova uzdanica opravdano Fiat auta. Zašto? On je spoj vrhunske tehnologije, savremenih, tehnološki veoma usavršenih motora, aktivne i pasivne bezbednosti koja je na izuzetnom nivou, udobnosti, funkcionalnosti i mislim nada sve dizajna koji je itekako karakterističan za sva italijanska vozila.